Da li se svakoga jutra budite sa problemima koji vam postaju teret i otežavaju normalno funkcionisanje tokom dana? Da li sa istim tim teretom ležete u krevet, bezuspešno pokušavajući da uhvatite barem malo sna? Znajte da niste sami. Stres je hronična bolest koja zahvata ljude svih godina, a u poslednje vreme sve je češća pojava i kod mlađih osoba do 35 godina. Kako da se izborimo sa ovom epidemijom? Kako da prestanemo da brinemo brige i da počnemo da živimo punim plućima? Dale Carnegie je dao odgovor na ovo pitanje pre 70 godina. Prvo što treba da znate jeste da nam je ova knjiga prvenstveno pomogla da se izborimo sa dnevnim izazovima. Ovaj kratak rezime predstavljaju vam ljudi koji imaju svoje kompanije u Srbiji, koji dnevno obavljaju preko 100 telefonskih poziva, donose veliki broj odluka i koji istovremeno rade na nekoliko različitih projekata. Dakle, u pitanju je stresniji život od prosečnog. Niko od nas ne obećava niti garantuje da će vam ova knjiga i principi opisani u njoj zasigurno promeniti život, i to iz prostog razloga što uopštena pravila ne važe za svaki konkretan slučaj, pa ćete sve što autor knjige savjetuje morati da prilagodite svom načinu života. Dakle, šta nam kaže Dale Carnegie? Princip broj 1. Šta je najgore što može da se desi? Ovo je pitanje koje bi trebalo sebi da postavimo svaki put kada nam nešto krene po zlu. Evo primjera. Dobili ste 4 na pismenom zadatku, ili još bolje, 8 na ispitu. Evo kako vaš mozak to percipira. Dobio sam lošu ocenu i automatski će mi biti manji prosek kada diplomiram. Neću moći da se zaposlim gde ja budem želeo i neću naći dobru ženu jer me niko neće hteti ako budem radio za 30.000. Dakle, vaš mozak ovu 8 vidi kao kraj sveta. A verujte nam, viđali smo primere gde ljudi doživljavaju ozbiljne napade panike i gušenja zbog loše odrađenog kolokvijuma. Sa druge strane, činjenica je da vas niko nikada neće pitati šta ste dobili na pismenom zadatku, da će pri zapošljavanju najmanji faktor biti prosečna ocena i da se verovatno čak ni vi kroz koju godinu nećete sećati ni kolokvijuma, niti pismenog zadatka. Zvuči smešno, ali ste se, priznajte, jako potresli kada su vam stigli rezultati. Sljedeći put, kada pod znacima navodnika stignu rezultati kolokvijuma, samo se zapitajte šta je najgore što može da se desi. Zamislite sljedeću situaciju. Odlazite kod doktora i on vam saopštava da imate još nedelju dana života. Da li biste u takvoj situaciji razmišljali o stvarima poput ocena, posla, unapređenja, o tome zašto komšija vozi novi Audi, a vi Golf 2? Ili biste jednostavno poželjeli da ste do tada živjeli život punim plućima sa što manje stresa i briga? Kladimo se da biste u tom trenutku poželjeli da ste vreme koje ste imali na ovom svetu uložili u cilj koji je imao nekog smisla. Dakle, sljedeći put kada dobijete lošu ocenu, ne budete unapređeni, ili kada vas ostavi devojka ili dečko, samo jedno pitanje postavite sebi. Šta je najgore što može da se desi? Princip broj 2. Prestanite da brinete o stvarima na koje ne možete da utičete. Ovo se pre svega odnosi na ljude koji sate i dane provode razgovarajući o dnevnoj politici ili o globalnim dešavanjima. Uglavnom se u ovakvim razgovorima govori o ratovima, nuklearnim bombama, Putinu, Trumpu, Erdoganu, o Srbima i Hrvatima, o nesrećama na putu, brutalnim ubistvima, porodičnim tragedijama itd. Da se razumemo, biti informisan o globalnim događajima nije nikako na odmet, ali trošiti energiju na to da li će ili neće početi Treći svjetski rat predstavlja nešto zaista pogubno za svakog od nas. Bitno je da shvatite, a još bitnije da prenesete drugima, da trošenje energije na stvari na koje, ma koliko se trudili, ne možete da utičete, predstavlja potpuno pogrešnu investiciju energije. A sa energijom gubite i svoj najdragoceniji resurs – vreme. Verovatno postavljate pitanje, ok,
ali kako da prestanem da razmišljam o tome kada svi samo o tome pričaju? Carnegiejev odgovor glasi ovako: budite zauzeti. Od onog momenta od kada smo krenuli da primenjujemo ovaj koncept, počeli smo da dajemo mnogo veći doprinos ovom društvu, a još važnije našim porodicama, prijateljima i zaposlenima. Tada smo svoje vreme i energiju krenuli da usmeravamo na stvari koje nas čine srećnim i uspešnijim. Umesto da brinemo sve brige ovog sveta, posvetili smo naše vreme tome da postanemo bolji i pametniji, pa da sve što naučimo podelimo sa vama. Onog momenta kada prestanete da brinete brige koje zapravo nisu vaše, stvari će postati mnogo kristalnije, krenućete nekim svojim putem, a mi se nadamo da će taj vaš put doneti mnogo pozitivnih promjena za sve nas. Princip broj 3. Razbistrite stvari u 3 koraka i prestaće sve vaše brige. Ok, pošto smo ustanovili da je jedan od najboljih načina da prestanete da brinete o nečemu upravo taj da krenete da delujete i da budete zauzeti, sada je bitno da shvatite jednu prostu jednačinu. Svaki moment pre nego što krenete u akciju predstavlja moment koji ste proveli zabrinuti oko neke situacije. Na vama je da se potrudite da ta zabrinutost traje što kraće, a na nama je da vam prenesemo znanje kako. Ono oko čega najčešće doživljavamo stres je upravo naša budućnost. Ne znamo šta će biti, kako će se događaji i planovi razvijati, i to je ono što nas svakodnevno muči. Da li ću dobiti povišicu? Da li će mi posao uspeti? Da li će sve proći kako treba? Da li će mi automobil stati na sred autoputa? I tako dalje, i tako dalje. Sve ove brige se mogu otkloniti u 3 veoma laka koraka, a onda se kreće u akciju, a akcija ili delanje najbolji je način da zaboravite na brige. Ova 3 principa su na savršenom primjeru opisani upravo u ovoj knjizi. Američki vojnik koji je bio zarobljen u Japanu tokom Drugog svjetskog rata uhvaćen je u ćeliji sa predmetima koje njegovi tamničari nisu dozvoljavali, poput alata, nakita i tome sličnog. Cele noći je razmišljao o tome šta će se desiti kada ta vest stigne do upravnika zatvora, a čuo je za strašne kazne koje su drugi zatvorenici dobili zbog sličnih prestupa. Stres ga zamalo nije ubio. A onda je primenio sljedeća 3 koraka. 1. Napišite sve o toj situaciji na parčetu papira da bi mogli objektivno da je sagledate. 2. Analizirajte situaciju i činjenicu koje ste napisali na papiru. 3. Donesite odluku i držite se te odluke. Dakle, šta je vojnik uradio? Napisao je na parčetu papira šta su stvari koje mogu da se dese, a najgora među njima bila je da ga Japanci muče do smrti na najbrutalniji mogući način. Onda je postavio pitanje: šta ja mogu da uradim po tom pitanju? Odgovori su bili: da probam da pobegnem, da pokušam da objasnim situaciju upravniku ili da se pravim kao da se ništa nije desilo. Odlučio se za 3. Sutradan je upravnik bio ljut na njega i malo je vikao, a potom otišao i nikada više nije spomenuo ovaj prestup. Ovo nije nuklearna fizika. Ovo je verovatno način na koji su razmišljali naši preci pre mnogo vekova, a mi smo to, uprkos svim tehnološkim dostignućima i napretku civilizacije, izgleda zaboravili. Kako se vi borite sa brigama? Da li znate neke tehnike koje bi svima nama bile od koristi? Pišite nam u komentarima. Budite svesni da ćete time što ćete vaše iskustva podeliti sa našom zajednicom i vi doprineti ovom društvu na jedan poseban i nesebičan način. Toliko od nas za ovu nedjelju. Vaša institucija.